Dragi moji, evo nas ponovo u emisiji gde ljubav pronalazi svoj put. Mi smo tu da pomognemo našim dragim kandidatima na tom putu ka ljubavi. Da li će se večeras u ovoj emisiji desiti ono što priželjkujemo, saznaćemo uskoro. Počinje Provodadžija. Ja se zovem Nikola, imam 65 godina, iz Beograda sam penzioner. Javio sam se u vašu emisiju zato što vidim da vrlo profesionalno i onako sa ljubavlju uspevate da spojite ljude, da ne budu sami, da provode lepe dane, pa i u penzionerskim danima nije loše imati nekog pored sebe. Kao svaki penzioner volim da prošetam, idem krug oko Ade, pročitam neku knjigu, časopise. Pa voleo bih da upoznam neku osobu koja ima slične stavove, da onako provedemo ispunjen dan, znači da se šalimo, da pričamo, da hodamo, da zajedno spremamo hranu, da uveče odemo na neku predstavu ili na u bioskop i tako dalje. Znači, jedan jednostavan život koji je ipak interesantniji u dvoje. I volim zaista lepe stvari, a romantika je na prvom mestu vezana za ljubav. I onda kad je čovek inspirisan u nekoj vezi, on tu svoju romantiku pokazuje. I pošto sam ja starovremenski čovek i Beograđanin, znači ja volim da ujutru kad odem na pijacu da kupim cveće, dami. U svakom slučaju, lepa reč, knjiga. Ima tu stvari koje su spremne za tu osobu u kojoj ćete vi da mi naćete. Dobar dan. Zdravo. Mladoženja. Da. Miljana, drago mi je. Drago mi je, baš si lepa. Hvala, kako ste? Dobro? Uzbuđeno? Uzbuđeno, naravno, pa već je vreme. Znaš onu pesmu? Došlo je vreme da se ženim, živo da promenim. E pa lepo. Tako da. O čemu ćete vi pričati sa mojom mladom i šta ste pripremili pa, za danas? Pa, da pričamo, recimo, znaš šta, mene interesuje kulinarstvo. Nemoj da mi neke koje ne znaju da kuvaju. Znaš kako se kaže, muškarcu do srca najlakše priđeš preko stomaka. Ma ne, to važi i za žene i za muškarce, ali znate kako se kaže, muškarci su bolji kuvari, tako da pustite vi to da li ma ona čekaj, zna ili ne zna. Ma čekaj, pusti, pa ja ako treba sam da kuvam, onda šta pa, sam uradio? Ste rekli da vas interesuje kulinarstvo. Interesuje me, ali da budem supervajzer, a ne da kuvam. A vi biste da nadgledate, jeli? Pa dobro, ne, dosta ne, više. Pa dobro, stavno, da ti kažem. Stavno se to očekuje nešto od ne, žena. Ne, šalim se. Možda žena nešto drugo ume da radi sigurno, bolje, a vi sigurno, bolje ovo pa. Sigurno, treba da se ljudi razumeju, uklapaju, shvataju. Shvataš, jedan život tako brzo prolazi da čovek mora da ima stalno neki exciting, nešto da se dešava, nešto. E, kad smo kod nečeg interesantnog i kod nekih predloga, imaš. Evo, za danas imamo jedan zeca zanimljiv... Zeca iz rukava. Ja uvek pa imamo zanimljivu... Pa lepotica naša. Hvala. Za danas smo spremili nešto jako zanimljivo. Nema problema, ja sam... Sada ćemo ići tamo i tamo ćete se vi i upoznati. Čekaj, ćemo da snimimo malo Despota Stefana. Naravno on da je hoće. Bio jedan najlepši čovjek. Naravno, kako da ga zaobiđemo. Ajde. Ajmo onda ajde, da krenemo. Ajde. Zovem se Aleksandra Stević, iz Beograda se. Pa ja sam speaker voditelj po zanimanju. Pa ja sam samo sebi hobi. Pa pod broj jedan, najvažnijim je poštovanje i da ne varam. Uglavnom romantika. Idealan dan sa osobom koja mi se dopada mora da bude romantič. To bi bio idealan dan. Po nežnosti, šetanja, da ležemo da gledamo televizor, da se mazimo, da mu ležem na grudima, da me mazi po kosi, da šetamo, da se kupamo. Tražim gospodina pravog. Pa ništa i sve. Od današnjeg dana očekujem ništa i sve. Neću uzaludno da se nadam, tako je najbolje.
Dobar dan. Zdravo. Ja sam Aleksandra, drago mi je. Divan styling. Nikola. I vi isto. Ja treba prvo vama da dam kompliment. Nema, sad smo u modernim vremenima. Hvala. Baš je lepo ovaj studija. Da. Naša Miljana je smislila neki lepo ovaj neobičan projekat. Upa, ono smisli nešto, da, ono slike su ovaj divno. Baš umetnički. Sjajno. Inače, si se prvi put sad prijavila? Pa ne, on je treći put. Treći? Nisam imala sreće, nikad se ne zna. To kažem, treća sreća. Pa treba pokušavati, ovo je emisija koja je zaista pruža mogućnost da ljudi različiti se upoznaju i da vide da li se karakteri slažu i stavovi, viđenja i pogledi na život i tako dalje. Mora da se traže da bi se našlo. Pa sigurno. Tako da, sigurno. Ništa nije puno. Nije. Evo, baš je odlična ova emisija, ovog puta ćemo da malo se, da razmenimo šta ko voli, šta ko želi, šta ko očekuje. Reci mi, živiš u Beogradu ili? Da, da, ja. Beogradu sam i rođena, da i moju su rođene u Beogradu. Zato što prošli put mi je našla neku sa severa zemlje, pa je očekivalo da pređem, pa znaš onako, kad su ljudi iz Beograda, lakše se uklope. Ovako. I to, a reci mi, šta si učila, čime se baviš? Pa ja sam po zanimlju speaker voditelj, ne radim to, ali mi je to kao zanimljivo. Pa dobro, imaš talenta za to, lepo pričaš ovako. Hvala. Dobar dan, potice, kako ste? Kako si, lepo. Kad tebe vidimo, super. Ovo su vam rekvizite za danas. Thank you. Evo, po jedan za svakog. I imamo ovo, ja ovo volim još od kad sam bila mala. Ja. Da. E, nešto mi sad ovo nije uspelo. Uspelo je, kako da nije? Dovela sam vas ovde. Dobro. Da se malo družite. Da se malo zabavite. Sigurno. Ovo je fotostudio gde sami pravite svoje fotografije, nema fotografa. Gledate se u ogledalo, držite mali kao daljinski upravljač i sami se nameštate, pozirate. To nisam nikad do sad vidio. Znala sam da ćeš ti nešto da... Ti si stvarno originalna. Evo tebi onda ovo, Aleksandra. Pa, ako ste spremni, možemo da krenemo sa vašim fotoshootingom. Ajde, izvolite dame, ajde. Ajde. Malo promeni, tako nekako. Da, tako, dobro je to što si sa kosom. Ne, ruku, baš onako u kosu. Dobro, već imamo tako. Aha. Sad drugom. Jesi ti radila, jesi ti pravila nekad ovako fotografije? Ne. I ja nisam. Ajde. Super si to uradila. Fenomenalno. Odlično. Sad si napravila milionče. Sa srcem. Srce je... Podigni, tako. Ne, podigni gore da budu oba. Tako je, dva srca. Vidiš kako su srca. Odlično je. Super su ove fotografije. Baš mi se sviđa ovo. Aha, ovako. Pa nećemo da se vidimo onda. Super. Super su slike. Ajde, pičuje malo, donesi stolicu da promenimo. Ajde, sad ćemo da napravimo neki. Malo napravimo neke lepe fotografije. Sigurno. Sedi. Ja da sednem? Da, ti da sedneš. Ja ću da sednem. Možda da slušaš od celog početka, nema kod mene zezanja. Nema. Čekaj, drži ti ovo. Duvaj to. Tako, virni malo sa strane. Hoćeš ti da sedneš? Nemoj da se ti kriješ mnogo, ti moraš da se eksponiraš malo. Se eksponiram, a? Ajde, eksponiram. Tako je.
Vidite, muškarčinu. Da. Malo... Snimao sinoć momačko veče, čoveče. Sinoć? Ja sam devojačku, boga gotovo, mi imala. Završili smo striper, sve. Striper, ono, sve redno. Ne, tako to. Ti ne? Nema to, to. Ne, mene to je moja samo... prošlost, čekaj, od danas kreće tek. A, prošlo, od danas kreće, tako može. A, može? Tako i striperi, čoveče. Zato sam se ja sinoć žudila. Za sve pare, slikaj. Evo ti, znači na ovom veliku dinu. Kad napraviš osmeh, stiza. Opa, ovo će da budu neke fotografije. Erotske, a? Još kad si se sagla, mislim, tako. Pa dekolte, pa sve. To, to je samo reklamiranje. Viš, šta mi muškarci, nemamo ni dekolte, ni kosu, tako, lepo, ni ništa. Sad ćemo mi da napravimo neke super umetničke fotografije. Pa pomeri se malo, pa ćemo da napravimo. Ajde. Nego šta ti, kaži ti meni, jer ti ovako voliš da kuvaš ili voliš nešto... Maćinske neke poslove, ne samo tu da poziraš i da zabacuješ kosu. Čuti, prvo moram da te osvojim pa ću onda da kuvam. Prvo da vidimo šta ti umeš, koji su... Pa vidiš šta umem, ovo najvažnije. Ma pusti, dajdemo mi lepo da vidimo u neki restoran da ti zaviješ jednu sarmu, pa da vidimo mi te fore. To kod mene nemam. To, zabacivanje kose i te... Kod mene, samo mene služi. To, te fazone. Samo mene služi. Nokti ovoliki, zabacivanje kose. To ne dođe. Ali za vas ću da stavim. A u, kakve su to poze sad. Pa je pokazano. Nasmej se. Nasmej se, da. Smej se, da vidiš kako ti... Prvo ću... Aj sam malo ti. Ja sam se slikao, ne mogu više da se slikam ni da poziram. Idemo da popijemo mi neku kaficu, pa ćemo tamo da razvijemo, da razvijemo priču. Šta ti misliš? Jedna kafa i onda planovi za budućnost. Izvinite, iz kadra, molim. Hoćeš još? Sama? Dobre. Dokle više sama, čovjek? Ja sam narcis ako ti nisi. Evo, mene, ja mislim da ja moram ovde da preskočim u pomoć. Postani da se namestim. Čekaj da vidim. Kako to funkcionira? Nešto mi se ne sviđa ova. Ova strana. Čekaj, Sanji, ovako, prvo da se ja ovde vidim. A ovde gledamo. Čekaj, gde su nam, dajte mi srca. Kako ide? Ajde sada da ispitam malo. No, odlično ide. Ha? Dovešće njega. Vidim da si ti malo opuštenija. Dominantnija. I dominantnija, boga mi, da. Mislim da je on polako nekako prati. Ulazi u materiju. Da. I polako je skontao da možda treba da prati, da pusti tebe da ti vodiš. Dobro konto, to mi se sviđa. Zaista je onako, gospodin. Ja bih volao da se malo više opusti, malo da se tu zeza kad je već imate ovu priliku. Sami ste, mislim, sami, ali nemate fotografa, možete sami da pozirate. Evo kao ti i ja. To normalno. Super je ovo stvar, zezajte se još malo, igrite se kad već možete. E, ja ću da dođem neki drugi put. Eto. Ej, ajde da probamo balončiće. Ajde. I pustila sam ti ovaj ventilator da ti duva u kosu. ne mogu balončići i ventilator. Ne mogu da. Nema veze. Mogu, vidi. Mladoženja, vrati se. Sad ste vi mene toliko, ko zna šta ste se pričali, a? Dve žene, mogu da zamislim. Moram da čujem, sad da vratim, da čujem kakvi su utisci bili i to. Pa onda ja da ispričam. Prvo da čujem tebe kao damu. Da li ja imam šanse uopšte da prođem? Čekaj, pa nisi ispunio sve zahteve.
Prvo Zlatibor, prvo Zlatibor. Ne, prvo da mi izvedeš sad negde, pa onda Zlatibor. Prvo Zlatibor, malo brčkanje u džakuziju. Čekaj, ne idemo sad negde. Idemo da, idemo sad, idemo na kaficu. Ti bi odmah Zlatibor, ovo ono, čekaj malo da se upoznam. Zlatibor, džakuzi, šetnja i posle večere muzika. Wow, to mi se sviđa. Romantika. Romantika. Divan gospodin. Čekaj, ajde, sedi ti ovde još malo, da mi napravimo na dve, tri sličice, pa da idemo mi na kafu, a? Šta ti misliš? Malo ovako se iskosi, tako, tako se iskosi. Iskosi se, pa da ti se vidi rusa kosa. Onda sam zaslužila tu kafu. Zaslužila si kafu i to ovaj irsku, ono što ima malo i viske unutra. Ne, ja ne pijem alkohol. Ništa. Ja ne pušim, ne pijem alkohol, ne pijem kafu. Idemo mi sada, ti biraj šta god poželiš. Pa ja poželim tebi, samo molim te da napravim. Mene sa šampanjcem. Napravim jednu šmekersku fotografiju, čekaj. A u koji narcisu iza, mora da si i lavice. Ne, ja sam vaga. Vaga? Pa one su skromne. Kaži mi, kako provodiš dan ovako? Šta radiš kad ustaneš ujutru? Uglavnom radim na sebi. Radim na sebi i tako se zanimam ceo dan. Malo vežbanje, neke duhovnosti, tako to. Vežbe fizičke? I fizičke, psihičke, da. Ti? Pa ja idem isto u fitness i vežbam i idem krug okade, idem na plivanje i tako dalje, fizički. Super, ja sam išla ranije na plivanje. Da, a to je i psihički ujedno. Da, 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 pa da, da. To se i odmoriš malo. Plivanje zelenimo. Sve rešava. Ne, mislio sam... Misliš o šetnju i to, da. I još pogotovo pored vode. Pa da. Em zelenilo, em voda. Mada je bolje u dvoje sad. Ako već imamo ove iste... Afinitete. Afinitete, možemo da idemo lepo zajedno, krug okade, pa... Pa naravno. Napravit ćemo neke programe. A ti, da, neke programe, pa pomenu ti neki Zlatibor i ovo ono. Zlatibor, idemo, obavezno idemo. Ja prvo idemo na Adu, pa na Zlatibor ili... pravo sa Adi, ili, pravo helikopterom, da, da. Ili sa Zlatibora pravo na Adu. Da, da, može i to. Pa znaš šta, ljudi ne mogu da se upoznaju sigurno u kafiću. Nije bukvalno... Pa ne mogu, naravno. Nije, ovaj, kako da kažem, uštogljenost svakodnevnice realna. Da. Nego ljudi kad su zajedno ceo dan, ono što se kaže... Pa kaži mi, si bio oženjen, kako tu stojiš? Jesam, da, jesam. Bio sam davno. Imaš decu? Ne. Ne. Davno. Davnih dana. Davno prošlo vreme. A ti? Ne, mislim, ja se nisam udavala, nemam decu. Evo, kafica, hvala. Vidi kakav je, to je pravi italijanski kapućino. Mogu da vam kažem ovako, penu retko, ko napravi? Znaš neku, nešto o istoriji ovog mesta, to da si ti... Kako da ne? Pa, despot Stefan Lazarević, koji je, kao što sam ti rekao, u Kosovskom boju moj otac sam stradao i on imao 12 godina samo. Tada i morao je, pošto su Turci, Osmansko carstvo došlo, nažalost, i tu su bili 500 godina, onda je on morao sa njima da sarađuje, čak i njegova ovaj, rođena sestra otišla na dvor. I bila je udata za čuvenog Bajazita. Tako da je on uspevao tako mlad ipak da sačuva državu i kasnije, kad je sa Ugarskim carem napravio dil, onda je dobio i Maču i Zemun, sve do Beograda. To sve nije bilo u okviru Srbije. Tako da je bio vrlo sposoban i, ovaj, i kažu vrlo visok i lep čovek naočit. Drago mi što se upoznao sa istorijom. Mnogo ljudi nisu, znaš. Pa znaš šta, ljudi trebaju da znaju svoj grad, svoju zemlju. Slažem se, zato kažem, da, kod nas je i... I to što si zaista ovako čovek sa stilom, pravi gospodin. Aj sad, nemoj da pritavljaš. Ti beobrađanin. Da, sedam generacija. Da, pa čujemo, čujem, vidim, zato i kažem, jesi, vidiš da sam prepoznala. Sedam generacija i, ovaj, recimo, naš je bio
jako blizak prijatelj, prvi gradonačelnik Vlada Ilić, koji je čak i ovo ovde građevinu očne klinike, koja je kao zamak, vidiš ovo? To je se zidao i mnoge građevine i zoološki vrt je napravio i tako dalje. Bolnice, škole i... Si bio skoro u zoološkom vrtu? Pa nisam, iskreno ti kažem. Da, da. Nekako sve čekam neko dete da odvedem. Evo, našao si. Da. Našao si dete. Moja ideja bila, ali neće to da dozvole, bez obzira što oni razmišljaju o tim sirotištima. Teo sam, recimo, da uzmem dvoje, troje dece iz Večanske, pa da ih vodim, u tom smislu. A to, da, dobro. Pa dobro, možemo to zajedno, da, ja isto volim dece. Da. To bi baš bio lep gest. Pa to je lep gest, da. A znači oni daju to, nisam znala da daju. Pa ne daju, ali možda da ide neka vaspitačica, pa kao da idemo zajedno. Pa sam mislio onda da uz tu decu kao i da obnovim neko znanje i njima da ispričam ono što znam i tako dalje. Inače sam bio u Zvečanskoj, volim tako humanitarni rad i kod distrofičara i... Bio? Pa u ekonomiji nešto. U ekonomiji. Sad sam u penziji. Jel voliš da ideš na letovanje, da ideš na more? Da, obožavam. Obožavam, nisam par godina nigde išla, nisam ono 5 godina. Svarno? Da. Koliko sam željna mora, toliko sam željna... Ma putovanje uopšte na Zlatiboru, ne pamte kad sam išla, toliko se izgradilo, baš bi vola da ga vidim. Pa da. Pa dobro, malo je sada prenatrpano, urbanizovan Petaran, ali... Dobro, ali ja volim urbano. Da. Nekako. Volim i prirodu kad odem ono baš u prirodu, obožavam prirodu, da nema ni telefona, ni televizora, ničega, to mi je stvarno prelepo. Pa i ja tako zamišljam planinu. Da. Možda sad diše Zlatarica tamo. Ali volim tako, znaš, urbano, zašto ovde slabo izlazim. I volim kad odem na more, kad odem negde, da sam u akciji. Znaš, tako sednem, popijem. Da. Pićence neko, prošetam se. I ja više volim more, jer sam vodeni znak i onda više volim. Da, ja volim više more, da. Ja ne volim planinu, ne volim zbog hladnoće. Ja bi na planinu otišla leti. Leti volim da odem na planinu. Mislim, mogu da odem i zimi, ali leti mi je mnogo, mnogo zabavnije. Egipat je tu, Tunis, odlične plaže isto. I ima gde da se ide, mislim. Kad imaš s kim. Kad skupimo pare i kad imaš s kim, da. Zaradit ćemo pare. To ja pričam mojim prijateljima. Ja kad sam imala s čim, nisam imala s kim, a sada kad imam s kim, nemam s čim i tako mi se nikako ne da. Pa da, sad ćemo mi da napravimo neki... Bitno je da se mi ovako upoznamo, da se mi... Oduševi me, molim te, volim iznenađenja. Da, da, oduševi me jednim crvenim morem. Gde li je Miljana, što ti misliš? Miljana? Pa ona je zvezda već jedna gde... Ovdje pršala. Nekoj emisiji u nekom filmu. Ona već snima sledeću pogađa. Da, da, ona je... 200 na sat. Pa dobro, mladost je to. Tako je treba da bude. Idem sam do toaleta. Ajde. Nemoj da odeš. Nemoj da mi pobegaš. Neću. Čim nisi kafu popila, znači da se vraćaš. A ti dolaziš. Ti si tu. Evo mene sada malo da porazgovaram sa tobom. Kako ide? Pa lepo, komunikacija ide odlično. Sad ćemo da vidimo kako ide u džakuziju i ostalo. Džakuzi? Pa nego? Pa nemam ja to u mom rasporedu. Nema. U mom planu nema džakuzija. Da ti kažem, ne može upoznavanje isključivo uz kafu. Znači, ljudi treba da odu negde na 2-3 dana da provedu u dužitru do uveče ceo dan. Slažem se, sa što vi dogovorili da... Pa, okvirno jesmo. Da vidimo ko šta voli da doručkuje, kako ko spava. Razumeš? Ovo je samo prvi korak, a vi posle i treba da razvijete. Pa dobro, može vaša misija tako nešto da napravi. To je neki specijal. Specijal, pa da ujutru, kao da svaku ujutru ispiše kako je bilo, razumiješ? Da, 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 da. Šalim se, pa dobro, lepa je, fina devojka, kulturna, što se kaže, iz grada. Pa dobro, eto, ona je radila kao radio voditelj, je li tako? Jeste. Vi ste studirali književnost. Pa da. Sigurno da imate neke... Da otvorimo neki radio sad, to je im. Da, možete neke radio drame da vam čita nešto. Pa to ćeš ti i drame, ali ona će samo da najavljuje. Pa dobro, da uređuje, da. Eto ideje. Možemo da napravimo, pa kako da ne. Hvala ti za ovu ideju oko fotografisanja, baš je originalna i to nikad nije bilo ni u jednoj emisiji. A ja gledam vaše emisije stalno i pratim. Pa nema na čemu, ja se nadam da ste se zabavili malo. Jeste, jeste. Sad ko zna kako ćemo ispasti.
Eto, čekamo, čekamo. Pa ona je mlađa dosta, ona će da ispadne lepše, ali ja već. Dobro, ali vi imate iskustva, vi ste bili maneker. Pa tako. Dobro sad, to je bilo davno. To se više niko ni ne sveće toga. Meni se sviđa kako vam kako ide. Teče, kako teče, kako teče. Tako da neću ja mnogo da prekidam, da nešto ne pokvarim. Puštam vas da nastavite. Vratila si se. Predomisila si se, ipak ne može mnogo da se bira, a? Ne, može, daj, ja daš, neću, ja sam izabrala. Pica, kako se kaže, golub, pica vrabac u ruci, bolje nego golub na grani, ili tako, eto viš. Makar Zlatibor, jedan vikend na Zlatiboru, pa posle kad dođemo do ovaj, drugih projekata, onda ćemo da... Ovaj, da, da idemo pa dalje. Uzmi tu bombonicu što sam ti dao. Uzela sam ovo, čekaj, ako to pojede, bit će mi gorka kafa. Glezir onako. Yes. Vaga, usporeno sve. Ne, dođu da ponesem da mi podsjeća na tebe bar par dana. Ja, sva. Ako pojedem bombonu, stavit ću unutra nešto, znaš, ono, pa će opet da zamotam u I kad budeš stavit. Videla fotografije, kazat ćeš šta će mi onaj starac čovjek. Moram ja, nekog studenta strašno. Da nađem. A? Nećemo o godinama. Do duše, ja sam nećemo. Rekao koliko imam godina, baš me briga. Nemam kompleks nikakav. Pa dobro, ti nisi dama, ja sam smatram da sam dama, ja ne govorim godina. Tako je. Pa naravno. Ne, bitno je kako se što, kako što se kaže, kako se osjeća, a koliko jasno. Godine ima, to tako ne piše je. Na čelu. Tako je, tako je. Imaš ti ljude od 20 godina koji izgledaju kod imaju 50. I obrnuto. Tako da totalno... Ja volim da se sa mlađima družim i da ovaj, taj entuzijazam njihov da učestvujem, da iskoristim, da vidim kako ovaj, razmišljaju u mnogim stvarima. Čak idem i u fitness sa generacijom. Mlađom. Pa, Boga mi duplo mlađom. I sad dobro me odvežbam. Ja, ako oni rade po 10 serije, ja uradim 3, ali nije važno. Važno sam tu i trudim se. Tako da, ovaj... Da. Jel ti ideš na aerobik ili nešto? Pa ne, ja sam išla ranije, a sad uglavnom u kući. Sama vežbaš. Pa dobro, to je... Imam one elastične trake, imam razne da, neke da, to stvari, je sad, to je sad tegove te i... Da, da. Dobro, reci mi, kako bi ti volela da, ovaj... Kako bi ti volela da provodiš dane sad, kad nekog upoznaš? Mislim, jel bi menjala neki program ili bi... Volela da zadržiš svoju privatnost pre podne, da kažeš vidjet ćemo se uz ručak ili popodne ili uveče samo ili ja imam svoj program ili bi se prilagođavala. Ono što ne volim o tome da razmišljam, ja sam spontana osoba, jako volim spontanost, tako da bi ja ostavila to. Pa da. Spontano, kako vreme, sve kako treba. Pa mislim, da. Kako trenutak nalaže. Da, da. Jer sve što se, znaš kako kažu, ti planiraš, a Bog ti sve, da, jeste, znaš, da, tako da, jeste, ovaj... Jeste, jeste. Nema ništa od planiranja. Da. Kaže mi, gde mi je otišla ti... drugarica? Miljanica. Miljanica, pa tu je negde, tu je negde, ona je svugde prisutna. Hoćemo da je zovemo Miljana. Mi ćemo da idemo da... Idemo mi da prošetamo, pa ćemo da je nađemo. Naći ćemo usput. Ti popi kafiću na tanane. Popi kafu, pa nije problem. Jao, balončići, je to za nas? Da. Hvala. Epa, da čujem. Kako ide? Sve da ti se ispovedimo sad. Da. Kakve smo planove napravili? Kakve ste planove školali? Što da zanima, dama? Znaš šta? Konkretizujte pitanja. Mene uvek sve zanima. Od A do Š. Šta ste to smislili vi? Gde ćete to sve da putujete? Mi idemo na Zlatibor. Da... Dobro. Prvo na Zlatibor. Pa, pošto volimo letovanje, onda ćemo da skupimo pare, da idemo na Crveno more. Pošto ona nije bila nikada, ja sam svaki zime išao i da je pokažem sve to i... E, sada treba da, ovaj, pravog da radimo, malo moramo da radimo. Pa da... nešto mi ne deluje tako da si ti toliko... Ja kad slušam samo ovo, ja sam toliko uzbuđena. Pa nego? A?
Ili se ti tako dobro to... Pa ona nije svesna, razumeš? Ja sam tih drugih trepavica se krije. Dama, pa tako dama. Da. Malo da se femka, pa... Jeste to damski, u stvari. Naravno. Mogla bi da učimo tebe. Ja sam vaga. Isto. Ja odmah grimasu napravim nešto očima kao prebrnem. Kod mene uvek svi misle da sam tako hladna, da me ne zanimaju i ja gorim od ljubavi. Joj, moraš to da me naučiš. Tako je uvek bilo. Eto, pa sa tim se rađeš. Vaga je diplomatski znak. Stvarno za diplomatiju. I oni umeju, znači ne možemo mi sa našim temperamentom, recimo, da budemo diplomate nikad. Diplomato ili ne, ja imam poklončić za vas. Ovo je, ovo pripada. Thank you. Vama, ovo pripada vama. Šta si mi dala? I imate slatki paketić od Medele. Šta ima unutra sve? Pa svašta. Ja najviše volim te Medeline, stvarno ti kažem. Eto. Toliko to volim. Ja ostavljam još malo, 2-3 minuta i da se pozdravite. Čekaj, ja ćemo da ti napišemo neku razglednicu sa Crvenog mora. Obavezno. Prvo sa Zlatibora. I onaj magnet za frižider. Donećemo. Ajde. Obećavam. Okej. Hvala ti. Hvala ti. Hvala ti. E, sad mi trebamo... Sad da popunimo mesto, molim. Sad mi trebamo da se ispozdravljamo i da se dogovorimo za sutra. Lepo ujutro idemo... Opet ovde dođemo na kafu i onda udarimo jednu šetnju do Ade, krug oko Ade, brzim hodom. Bolje na Adi, jer ja sam tamo u blizini. Aha, da se nađemo. Pa da. Šetamo i tu ćemo da popijemo i kafu. Ja idem ceo krug bez zaustavljanja, 9 km. Eto vidiš, a ja ću da te čekam u kafiću. Ne, ti moraš da se spremaš sada za maraton. Maraton na Crvenom moru. I onda ćemo, mogli bi da odemo na fest, sad počinje fest, da pogledamo neki film. Mogli bi. Ma napravit ćemo. Mogli bi u pozorište, nisam bila dugo. Stvarno? Pa zato što nemam društva, niko ne voli kao ja u pozorište. Ja baš volim pozorište. Kako da ne, na terazijama, one imaju muzikle divne. Da. Ma nećemo da im otkrivamo sve šta ćemo, kako ćemo. Nešto ćemo mi ovako i, znaš, ono, šu, na usce samo. A? Pa da, nećemo. Ajde, zato da se rastemo, pa ćemo mi posle sami. Vidimo se. Idemo sutra, nemoj da otkazuješ. To se podrazumeva. Sutra idemo krug oko Ade i onda nastavljamo u život. Bilo mi je drago. I meni. Ćao. Da ti kažem, ja sam uopšte bio danas zatečen, jer ti si rekla bit će zanimljiv ceo dan i stvarno je bilo tako. I stvarno si ispunila moje očekivanja i što se tiče mesta i što se tiče devojke koja je pametna, elokventna, tu iz Beograda, voditeljka, znači imaš šta da popričaš i tako dalje, za početak naravno. Nikola je ovako izuzetan gospodin, sviđa mi se, dopada mi se, elokventan je, Beograđanin kao i ja. U ulozi manekena gospodin se snašao malo manje bolje nego ja. Da, ja sam više vodila priču, bila sam opuštenija, ali dobro, možda se gospodin zaljubio na prvi pogled, pa je malo bio. Pozitivan, jeste. Vrlo lep dan, lepo si osmislila i to slikanje i priču i u kafeu. Lepom smo popili odličnu kafu i tu smo, eto, malo se još više opustili, kako bi rekao. Legla nam je kafica i priča i dogovorili smo se sutra da idemo krug oko Ade i step by step, u svakom slučaju hvala i tebi i emisiji koja se bavi time da usreće ljude da budu zajedno. E pa evo, imali smo priliku da vidimo kako se naša mlada provela sa našim prvim kandidatom na Dorćolu i kakav je utisak on na nju ostavio. Sada se nalazimo na Novom Beogradu kod kandidata broj 2. Idemo da ga upoznamo. Ja sam Vlačić Mirko, 69. sam godište, živim na Novom Beogradu s tatom u dvojposobnom stanu. Ja sam mašinski tehničar, radim u privatnoj firmi u Zemunu. Volim da idem na plivanje, šetnje i igram
košarku. Prijavio sam se da nađem srodnu dušu, po mogućstvu i brak, da se sa tom osobom slažem u svemu, ne mora da bude zaposlena. Najvažnije je da se slažemo u svemu i da jedno drugo razumemo i da stupimo u brak. Pa ne mora da bude starleta ni manekenka, normalna osoba. Osoba bi me osvojila svojim izgledom i da ima istu energiju kao i ja. Za sad ne bi izlazio nigde iz Beograda, volao bi da živimo zajedno ovde u Beogradu. Pa uglavnom da su dame bez dece, uglavnom. Mladoženja! Dobar dan. Dobar dan. Miljana, drago mi je. Kako ste? Dobro. Mirko. Dobro. Šta ima novo? Nemo ništa tu, čekam mladu srodnu dušu da je upoznam i tako. Jel tako? Da. Pa šta očekujete od današnjeg dana, od mlade, od probodađije? Pa sve najbolje i očekujem da upoznam osobu, damu, razvedenu, bez dece, koja ima iste želje koje ja u životu. Koje su to želje? Pa da stvaramo porodicu prvenstveno. Dobro, Mirko, ajde ovako, to sve znamo, čuli smo. Recite nam nešto o sebi, nešto zanimljivo. Rekli ste mi da volite da se bavite plivanjem u slobodno vreme. Da, volim da plivam. Volim duge šetnje, malo igram košarku i tako, to mi je hobi. Da, a šah? Malo slabije. Slabije? Da. Dobro, neku društvenu igru, nešto za dvoje? Pa može sport. Da. Košarku jedan na jedan? Da. Dobro. Ništa, sačekat ćete da mi odemo po mladu, pa dobro, da vas poznamo. Ne, srećno. Da, takođe. Novi Beograd, novi Beograd. Ma, to slutiš na novo nešto, a? Kao nova veza, novi tip. Novi dan, nova nada. Reci mi, jel više voliš Dorćol ili Novi Beograd? Novi Beograd. Okej. Znači, u startu imamo jedan plusić. Yes. Pa ništa, ovako. 3-3-15. Treći ulaz, treći sprat. Broj 15. A ja 15. rođena. Srećno! Hvala! Dobar dan, domaćine. Dobar dan. Kako ste? Dobro, ja sam Mirko. Aleksandar, drago mi je. Pa kako ste? Dobro, evo. Čekam što pre da nađem osobu koja meni odgovara, mladu damu i tako, koja ima iste osobine i želje ko ja i tako. A koje su vaše želje i osobine? Pa, da se slažemo u svemu, ne mora da bude zaposlena. Jel vi radite? Radim u privatnoj firmi u Zemunu, kao mašinski tehničar. Znači, razumela sam da ne moram da budem zaposlena. Sam dobro razumela? Onda ste našli i veoma mladu. Koja ne voli da bude zaposlena. Da, da. I šta još tražite? Eventualno brak i tako. Pa dobro, to se podrazumeva, nego mislim šta tražite od mene. Još osim toga. Da vidim ili imam ja osobine. Da stvaramo porodicu i tako. To je najvažnije. Nemate porodicu? Ne. Jeste se ženili? Ne. Ne, dobro, isti smo onda. Znači, taman. Da. A sa kime živite? Sa ocem. Sa ocem? Da. Pa znači, otac mora da me prihvati, ne samo vi. Pa, u neku ruku, da. Znači, tako me on ne prihvati? Pa, ne verujem. Poznaćeš možda i njega i tako. Hoćeš da te ugostim neku kafu, sok? Može sok. Kafu ne pijem. Ajde da vidimo kakav si domaćin. Da, da. Da li da te pratim, da te kontrolišem, ne znam. Ili ću odavde je ovako. Kaži mi, Mladoženja, koje su ti interesovanja? Imaš neki hobi? Volim plivanje, šetnje i da igram košarku.
Dobro što voliš, nego radiš to? Samo rekreativno. Pa to mislim, da. Da, rekreativno. Ti? A ti nećeš ništa. Pa ja ću uzeti, ti si mi važnija, pa... Opa! Da. U tome se sviđa što me stavljaš odmah na prvo mesto. Odakle si? Ja sam iz Beograda. Jesi imala nekih veza, nešto? Pa dobro, imala sam, naravno, ali ništa uspešno, čim sam ovde. Ti? Da, da. Pa, isto, slabo. Nisu htele da budu za brak i tako. Šta su htele? Avanture samo? Samo su htele druženje i tako. Ali izlaziš negde da se krećeš? Pa, volim da izađem u šetnje po gradu. I nisi uspao nikog da upoznaš u šetnje? Pa, slabije. Što, ti ne prilaziš njima ili priđeš, ali one neće? Pa... Priđem, one neće da se upoznaju i tako. A znači, priđeš ipak. Nisam imao sreće te još, da. Šta ti radiš? Ja ne radim ništa, rekla sam ti. Da, da. Ja tražim onu koju će da radi za mene. Šta voliš da radiš u životu? Šta volim da radim? Poglavnom ništa, volim da rade za mene, rekla sam ti. Ja da uživam, oni da rade. Da, da. Koje si godište? Dame se ne pitaju za godine. Ne bih o tome. Dobro. A ti, pošto ti nisi dama, koje si ti godište? Ja sam 69. godište. Šta voliš da radiš ovako kad si sa nekim u društvu? Piješ kafu? Zavisi sa kime sam. Ne pijem kafu, ne pušim cigarete, ne pijem alkohol. To nisam nikad radila. Eto, idealno. Nemaš za mene mnogo troškova. Da, da. Imaš i roditelje, gde oni žive? Pa tu su meni, su roditelji isto Beograđani. Znači, mama je preminula, a tata je živ. Imam brata, eto. To je to. Da, da. Čime se otac bavi? Otac je mašinski inženjer. Mada u penziji. Reci mi šta voliš da jedeš, šta ti je hobi? Pa ja dosta stvari ne volim da jedem. Probirljiva se što se tiče toga, ali što će nešto da mi ponudiš? Da, ne za sad, samo te pitam samo i tako. Ti osjećaš nečije prisustvo? Da, da. Rašumonac opet, znači ne. Ćao! Ćao, dobar dan. Kako ste? Kako ide? Pa ide, ide, teče, kotrlja se, klizi. Ja ne bih bila ja da nemam neku ideju. Nemoj, molim te, odmah znam. Da. Imam ja jedan zadatak za našu mladu, Mirko. Da? Mi vidimo kakva je ona kuvarica. Jel da, da se slažeš? Slažem. Čekaj za mladoženju. I njega ćemo da testiramo polako. Ovako, prvo da tebe malo razmrdamo i da te ugrijemo malo. Počekaj, razmrdat ću se ja sama. Pa dobro. Da nam spremi neku pitu. Može. Može? Da. Šta ako ne znam? E pa, ti bi da se udeš. Pa ja bi da se udem, mi smo se dogovorili da on sve radi. Ja da uživam. Dobro, a znaš šta, u današnje vreme postoji Google, mislim, to kao, zna da kuva, ne zna da kuva. Ima sve na Google. Pa daj, uključi Google. Ima na Google, uključi Google, molim te. Sad ćemo sve to da rešimo, pa da pravimo jednu pitu. Ja ću da pripremim sve, pa da vidimo kako će ona da se snađe. Može? Može. Ćao. Pripremite, doviđenja, prijatno. Znači, to si mi smislio, ti ili ona? Pa takva je propozicija emisije, ti ne moraš pristati ako ne želiš. Ajde za promenu ti da praviš pitu. Pa vidjet ćemo. Znaš da praviš pitu? Slabo, ne. Slabo? Čekaj, tolke godine si me čekao i nisi me dočekao. Treba da naučiš sve kad se ja pojem, da ti znaš sve da radiš. A, da, da. Kako ćeš da me osvojiš? Da. To danas nije ko nekada. Nekad su žene radile, danas rade muškarci. Sve se preokrenulo. Nisi obavešten? Jesam, jesam. Pa o to što nisi naučio, prilu sam došla. Uvek mi je to žensko pravilo, a pomaže i otac i tako. Nisam to radio nikad. Znači, žensko i otac, ali ti ništa. Sad ćeš ti da naučiš malo. Da, da, sad ćeš ti da naučiš. Ja idem u kupovinu, snabdevam i tako.
Hoćemo sad da učimo zajedno. Pa... Valjda treba sve da radimo zajedno, zajednički život. Sama reč kaže, ali? Da, kako kaže voditeljka, tako. Ma kakva voditeljka? Ja sam ti sad i bog i batina. Ajde, ustaj. Evo, dragi, pravimo gibanicu, jel? Ajde, da. Hoćemo gužvaru ili običnu? Koja se tebi sviđa? A koja se tebi sviđa? Pa ja može, pravim jedna tebi. I druga. Jedna i druga, pa ne može, možda biraš samo jednu. Pa, ti odaberi. Dobro. Idemo onda onu bržu, da bi imali za ostale stvari više vremena. Tako? Da. Znaš li da razbiješ jaja, kaži ti meni? Znam, ali ali neki siguran, put nisam siguran, da. Znači moram ja to, jel? Ako možeš. Mora da bude kad nadali nam ute jaja. Viš kako ti se cepaju bre kore, nisi kupio dobre kore, šta ja? A to zavisi od redakcije. Od redakcije? Pod hitno je promeni redakciju. Ajmo sad. Jajca. Ajde ti pevaj kad Nadalina muti jaja, bre, ne mogu ja sve da radim. Što se smeješ? Da, kad Nadalina muti to, jaja... To, ajde, dalje. A u ne mogu odmah da se setim... I pravi palačinci, pravi gibanicu, gibanicu. Kad Nadalina muti jaja... Nemoj da pričaš, pevaj. I pravi gibanicu. Šta bi onda? Nadalina, Nadalina... Da si moja, Nadalina... Imala bi muškarbina, Madalina, Nadalina. Eto, bravo. Imaš prvi plus kod mene. Dobro. E, sad možda pevaš, sad tek mutim. Nisi mi nabavio ni kece, da trebam da se vidi kako sam se lepo obukla i ti. Ja da probamo samo. Da probamo pa da budemo uprskana, a? Opraćemo, nije problem. Ko? Ko će da peva? Ja ću ti oprat. E, dobro. To već možeš. Mladoženja, ali imaš ti jogurt? Imam. A kiselu vodu? Da. Šta čekaš? Ajde, pohitaj. Tako je, otvori, otvori. Radi ti nešto. Opa! E, ja reći ću mi isprska mladoženja. Niko ne pazio sam ja. Pazio si. Ja osta trudna, a ti si pazio, dobro? Ja neće to da bude. Neće? Da. Ti reči, hoćeš porodicu, kako neće? Pa kasnije. A kasnije? Kad hodaš, ne zastaj, kuješ. Zemlju ne dodiruješ, a mene ne primećuješ. Pa primećujem te, kako te ne primećujem, aj dalje. I uporno se trudiš. Bravo, aj sad nešto drugo. Ajde Kerber, znaš od Kerbera nešto? Ne, znam, ali ne mogu odmah da se setim. Opa, polako. Nebo je malo, malo je za sve. Kad ratne igre sada prestanu, znaš što? Da. Ajde, to volim. Ajde ti po tvojoj želji, narodno, zabavno, nema veze, samo me opusti malo, daj mi malo elana. Kad hodaš, ne zastajkuješ. Pa poromeni ploču malo, čoveče. Opcu poskočiću. Drugu curu poljubiću. Opcu, pa ajmo dalje. A to je samo pesma, znaš. Pa znam da je pesma. Opcu poskočiću, tebe samo poljubiću. Nego šta? Ti voliš javne nastupe, ideš li negde na sportska dešavanja, utakmice? Pa ne ide. Aha. Ne idem, iskreno ti kažem. Ne voliš ili? To nešto što ja znam, nisam ja nešto za te. Više volim, ajde, neke koncerte i to pozorište, bioskop. Aha. Ali nemam nešto društvo, pa ni ne idem nigde. Volim i ja bioskope. Eto sad, ako... me prihvatiš za mladu, imaću s kim.
Podrazumeva se. Kakvu muziku voliš? Imaš nešto privatno? Volim svu vrstu, ali najviše volim rock domaću, staru. Aha. Kerber, Belo dugme, Crvena jabuka, Bajaga, tako to. Da, da. Ti? Pa ti ja volim. Ti narodnjak ja? Volim. Malo sam slušao ranije kao dečak heavy metal. Volim ga i sad. Volim rock, balade, rock and roll. Narodnu muziku pogotovo. Idi vidi kako je tata, proveri da ne bude sam. Mlado. Molim, Dušo. Kako ti ide? Pa ide. A? Ide. Da, ide ono, idem ja, ide on. Uspeš. Kakav je ovaj repertoar? Nešto smo se zbunili. Ajde, daj mi neku tvoju omiljenu, evo ja ću da ti pomognem. Neka ratne igre. Ratne igre. Ratne igre sada prestanu, jer ničeg više nema u tebi, u meni, u mome srcu kiše padaju, u duši veju crni snegovi. Eto, a kako biš ova druga? Kad neće mladoženja. Pa dobro, zbunio se malo, ali... Crni leptiru, beži u noć. Tako je, maco. Sačekaj. Nisam nešto pogrešila, ne mogu da se setim. On se zbunio malo, znaš, ali hoće da ti pomogne i da te razveseli. Ha, dobro, to ti je ko mlada predudaja. Mi smo malo zamenili uloge. Da. Kako tebi ide sa tom pitom? Ko preživi, pričat će, ko ne preživi, neće pričati. Zanimljivo, zanimljivo. Neki novi pristup. Ma, da, novi pristup. Kod mene sve malo. Pa normalno. Ja nisam nikada videla ni probala ovako nešto, tako da... Mladoženje inako nema žensku ruku, znači kako god da napravim, njima će da bude super. Pa i to što kažeš. To je normalno. Ma, bitno da si ti došla. To ti priča. Ovo je samo kao, eto, protokol neki. Ko Bajagi. Imam ja i za njega posle jedan zadatak. Jeli, ko je? To ćeš. Ruse, kose, curu. Da. Pa dobro, za sada vam je okej, okay, čini mi se. Okej, se slažete? Okej, okay. On čuti, ja pričam. Najvažnije da on sluša. Ti si se, Boga mi, unela u tu pitu i... Ma ja sve radnje, moja. To Napoleo, nemam ja problem s tim. Sve slušam, pričam, mešam, radim. Aha, pevam. Aha, pevaš. Idealna, bre, šta ti pričam. Čekaj da tebe nešto da pitam. Ajde. To nije praksa. Koji se tebi više sviđa, mladoženja? A ne, moram da budem neutralna. A, znala sam. Ja navijam za moje kandidate. Ja navijam za ljubav. Pa gde se ljubav rodi? Nema tu, znaš, ne možemo mi to da određujemo. Znaš. Dosta. Ajde sad ovu jednu preko koru. Pa znam, vidiš da sam mi to ostavila. Mama moja će biti ponosna na mene kako ja ovde. Čuj na tebe, valjda na mene. Moja mama će biti ponosna i na mene i na tebe. Nisi ti mešala, nego sam ja mešala. Još jedno. Mašala. Pa ništa, ajde, sad ja ti želim svu sreću da to ispadne kako treba do kraja, navijam za moju mladu. Mladoženja, si ti uključio rernu, bre? Pa nisi, pa mora da bude zagrejan, ajde, poskoči, požuri. Evo, uključio sam rernu da vidimo šta dalje. Dušo, dalje, pošto sam ja do sad radila, sad moraš ti to da raspraviš, ajde, ja moram da se odmorim za devojačko veče. Hajde. Ajde. A ti, momačko, ne smiješ da praviš što ti zabranjeno. Tamo striptizete, ovo, ono, ne možete. To kod mene nema. Prvo kiselu vodu zatvori, da nam ne izvetri. Da. Tako, sve odjednom. Nemoj da nosiš 100 puta. Da. Sve stavi u
Šta si u horoskopu ti? Lav. A lav? Da. Pa ne deluješ mi baš kao lav. Nešto si mi tih, lavovi su žustri. Mora da te neka lavica pre mene smirila. Čim se tako miran lav? Nije nikad to bilo. A da prebrišeš, evo, ubrus prebriši stvo. Da. Kako to tako, trebam da se umažem. Ajde, ribe. To. Ajde, ružo, sređujte. Znaš ti da ja imam ono ko muškarac kad lupim sto, kažem, ženo, di je ručak? Da znaš ti to odmah da... Ti si tu rigorozna. Naravno. Dokle više beli bubrezi i tako dalje. Mora da bude raznovrsna izgleda. Da. Ajde, tako. To, dobar si ti domaćin. Sviđa mi se to. Sve više mi se sviđaš. Plus za plusom. Dobro. Znači to tako da bude i kad se uzmemo, ne samo na početku, da dok me ne osvojiš. Hm? A, tako je, vidjet ćemo. Gde si krenuo ti? Evo, tu sam. Ovamo. Vrlo pažljivo, molila mi. Bez čupanja. Nisam radio nikad, pa... Ju, pa ću da pazim, pazit ću na tebe. Mora da se nauči. Daću ti ja uputstvo za upotrebu mene. Da bi mogao lepo da me paziš. Ne. I još ovo da odneseš, pa tek onda može sedneš. Dobro. Sad ću ja da te naučim, da ti pomognem. Da. Ja sam ti asistent. Može? Dobro, da. Ovako, razdvoji se na tri dela. Uzmeš ovako jedan deo, uzmeš drugi deo, uzmeš treći deo. Viš što ima lepu kosu? Da. Znaš, žene vole da neguju svoju kosu, žene vole svoje kose, tako da, eto, ti kao mladoženja, možeš još da pomažeš. Još da mi pevaš luse kose, curi, baš... Hajde, mlado, ne možeš samo da nam tu izdaješ direktive. No, mogu, ko kažeš. E, vidiš, znači razdvojimo ovako na tri dela i onda ukrštamo. Ovaj deo ide ovde, ovaj deo ide tamo. Ovaj deo sad ide tu, reče, ovaj ide tamo. Reče, poti prket. E, i sad tako uvrćeš. Ajde, probaj. Uzmi ovaj deo, stavi ovde, u sredinu. Pa onda sad ovaj ide u, ovde između tu, tako. Pa sad ovaj ide tu. A ovaj, da, opet ide tu. E, tako je, bravo, majstore. Bravo, polako. Wow, evo ga. Vidiš kako je to lepo ispalo, da ti se sviđa? Da. Dobro. Nauči ga ti jedna pletenica. Da mi neguje kosu. E, tako. Evo stiže. O, tako je, vredan si. O, ho, ho. Boga mi, dobro to izgleda, sad ćemo da vidimo. Da probamo. Kako nakosa, šta će mi kosina. Malo je vruća. Što nisi uzao krpu ili rukavicu? Ne brini ti, samo jedi. Samo jedi, trebam prvo da izvadim da bi jela. Daj ti tvoj kanje. E, viš kako se tebi rastorilo, lepo. Dobro, nema veze. Ajde, probamo sad, na šta to liči. A? Da, da. Čekaj da ti seče. Ajde, da budem dobra ženica, makar par sekundi. Da. Kako ti se sviđa, pita? To ti trebaš da kažeš, ja sam je spremala. Odlično, perfektno. Lažeš. Ajde, duvaj mi, ohladi mi. Znači, mogu da se udamo. Jel mogu da se udam? Pa, da razmenimo telefone, pa mislim, da... Pa mislim, gledajući na ukus pite, to pitam. A, to je tvoj problem.
Tako moj problem. Kako hoćeš ti? Ja te pitam, je dobro pita. Može, da. Znači, mogu da sudam. Da, može. Može. Čekat ćemo Miljanu da zovemo, da je ponudimo. Da čujemo njen utisak. Kako ti kažeš, hajde. Miki, dušo, priđi. Neko me zvao. Mislim, te zvali. Lepo izgleda. Lepo izgleda, boga mi. I lepo miriše. Mladoženja? Odlično je pita. Eto. Da ne diše, znači dobro je. Eto, bravo. Ovo je neka novi recept. Cepka na pita. To ti pričam. Jel da? Ja volim da izmišljam uvek. Kod mene nikad nije isto. Pa da, kreativna žena. Nikad nije isto. To mi se sviđa. Znači, mladoženja pita dobra. Da, odlično. E, baš mi je drago. Evo, imamo za tebe i jedan poklončić, medela, slatki paketić. O, medela. To je za tebe. Izvoli. E, hvala, mogu da spustim. Možeš, naravno. Ništa, uživajte u piti, cepka na piti. Ja ću se posle poslužiti ovako. Imamo još par minuta da se pozdravite. Pa da čujemo vaše utiske, a do tada prijatno. Znači, mi smo sad uradili 2 u 1. Naučili smo gledaoce... Cepkano i piti. Cepkano i piti. Tako je. Uživajte. Hvala. Hoćemo i tati da odnesemo. Sme tate da jedete? Pitamo redakciju. Ne, nego tata sme da jedete. Može. Jede. Malo kad se prohladi, odneće ono. Evo, lepo sam ručkala. Hvala ti na svemu. Dobro. Pa, mladoženja, vidimo se, bilo mi je drago. Da. Ćao. Utisak je pozitivan, spremila mi je odličnu pitu, jeli smo, lepo smo se proveli, pričali i tako. Pa vidi se da je Dobrica, baš je onako Dobrica, divan, fin povučen. Pa sviđa mi se malo njena energija, znanje u životu i tako. Moja, njegova energija taman. Moja jaka, njegova mirna, on mene smiruje, ja njega dižem. Možemo razmeniti telefone da budemo u kontaktu, ali ja sam samo za brak. Pa ne znam šta da kažem, prvi kandidat je onako pravi gospodin. Ima stila. Znači za pozorište, za neku šetnju i tako. Drugi je miran, što mi se takođe dopada, da budem ja glavna. Tako da morat ću još da razmislim. Ali obojica ulaze u igru. Za sad. Za sve slobodne dame i devojke i žene, koje žele ozbiljan brak i stvaranje porodice, dajem telefon 061 15 10 091 i 061 20 81 040. Mirko. Došli smo do kraja. Uživali smo, zabavili se malo, malo se fotografisali, malo probali cepkanu pitu, nešto novo i drugačije. I sada je vreme za nove pohode, nove avanture i nove kandidate. Svi koji želite možete se prijaviti na broj telefona ispisan na ekranu ili na društvenim mrežama, meni na Instagram, Miljana Popović, donja crta official. Do sledećeg gledanja. Ćao!